Prvobitno je se mislilo kada je se išlo u depopulaciji da ćemo napraviti tampon zonu i da sprečimo širenje afričke kuge u drugim opštinama i prema centralnoj Srbiji. Nažalost, to je po meni nemoguća misija jer zaustaviti kretanje i kontrolisati kretanje divljih svinja je nemoguće ne samo u Srbiji već i u celom svetu.